Evropski dnevnik je zapravo publikacija koju izdaje delegacija Evropske unije i ove godine po 10. put, jubilarni 10. put izlazi ova publikacija. Ono što je zanimljivo, pored same publikacije koja zaista pomaže srednjoškolcima da bolje razumiju Evropsku uniju i sam put Srbije ka Evropskoj uniji, tu samu publikaciju prati jedan nagradni konkurs koji se zove Evropa i ja. Zapravo ideja samog konkursa jeste da srednjoškolci, srednjoškolke iz Srbije šalju svoje inovativne, kreativne radove na naš konkurs i zapravo najbolji radovi u kategorijima bit će nagrađeni putovanjem u tri zemlje Evropske unije, to su Italija, Mađarska i Austrija. Konkurs ima teme, to su teme zapravo koje se i protežu kroz samu publikaciju Evropski dnevnik, to je su Evropska unija, njeno funkcionisanje Evrope i ja, Evrope i Srbija, ali one teme koje su važne za sve mlade, to su prevencija nasilja, kultura i kulturno nasljeđe, i zapravo mitovi Evropske unije, zapravo sve ono što oni i obrađuju kroz svoje školovanje, ali svakako detaljnije i o svim tim temama oni mogu da se informišu u samoj publikaciji. Sve škole i biblioteke su dobili ili same publikacije, da su one dostupne na sajtu evropskidnevnik.rs u online izdanju, tako da mogu da ih pročitaju. Ono što također je važno za konkurs jeste da mogu da šalju radove u pet kategorija, to su fotografije, videoradovi, stripi, karikatura, dizajn, prosto jeste ideja da oni, svi su oni kreativni, ali prosto ideja da oni na što zanimljiviji način predstave svoje viđenje neke od ovih tema. I ono što jeste najvažnija informacija, da do 31. januara je konkurs. Svi radovi se šalju na e-mailom na sajte evropskodnevnik.rs mogu da vide, ali svakako stripi karikature se naravno šalju poštom. Nemaš puno vremena, ali mi verujemo da su se oni već polako i pripremili za to.